Nula-nula. Odbrana, a? Ravno. Ravno, radi 0-0 ravno. To. Du 0-0 šta radiš? Ajmo svi zajedno 0-0 sad uradi. Jeste vidjeli šta radiš? Radi. Ja, idemo, hop! Ruši dole. Stav gore. Idemo još jednom. Ajmo, hop! Idemo ukršteno. Stav. Počučni, počučni. Možemo li? Ajmo, hop! Puc! Još jednom, brže, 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 gore, ustaj! Ajmo, hop! Puci! E, Milane, ponovi, ruka ide od... sa strane, šama. Ajde, hop, šama, nije tako. To je za rad, ovako. Ajde, hop! Dobro, idemo dalje. Odbrana od... Hvala za kragu, šamar od pozad. Hvala. Možemo li? Idemo, hop! Natalija, pa što nam otvore vrata ulazi? Stav gore! Idemo dalje, hvala unutra, šamar. Još jedno. Idemo, hop, jas! Korak oka. Kreći. Stav gore. Odbrana od hvata za kragu s polja. Idemo, hop! Još jednom, stav. Ajmo, hop! Dobro. Traženje lakta, traži lakat, ajde okreni se. Ajmo, hop! Tuf, traži lakat. Tamara, našla lakat. Dobro, dobro, ajmo još jedno. Ajmo još jedno, tražite lakat. Čekaj bre, idemo, tuf! Traži lakat. Glavi, mora više da počuće te plate. Stav gore. Dobro. Jeste sve uradili. E, napada Tamaru. Tamaru napada i napravo. A nisam napada i ona. Ko je devojko? Aha, ajmo hvat za ruku. Dobro, 0-0. Ajmo idem. Hop! Uradim. Sve će dobro. Sve mora. Ju, ju, ju. Stav gore. Kudi, puši, baba, puši. Puši od tu mjesto. Idemo još jednom. Ajmo, hop! Stav gore. Dobro. Idemo dalje. Odbrana od izbjegavanja. Sad će da napada. Gledajte ljudi, Tamarica radi 0-0. Ajde 0-0. Hop, kreće se 0-0. Idi još 0-0. Vrt je 0-0. Sruši je 0-0. Sruši je dole. Tako 0-0. Dobro. Bebem je 0-0. Da nam radi ljudi kamion. Nešto je. Hop, gore ruku. Hop, puci ga Mićo. Hop, puci ga Mićo. O, dobro. Dobro Mićo. Ajde Milošu, prije kresi. Hop, hop, bliže Milošu.